Vidi vrata što se otvaraju, pa čovječe i to može, svaka čast. Prijem. Prijem? Halo, jel se čujem, šta je bilo? Imam nešto važno da vam kažem. Šta imaš važno da nam kažeš? Pa imaš važno. Desilo se nešto strašno. Šta se desilo? Samim tim što ste mene oslobodili iz zatvora, oslobodili ste zlo. Ali ne mislim zlo kao da sam ja zlo, već je zlo da nas traži. Sada sigurno idu u potragu za mnom ljudi koji su me zarobili, ali neće samo mene tražiti, već i vas. Zašto nas? Zašto? Ja vam ne mogu pomoći. Jedini način da se oslobodite jest da skinete kletvu sa sebe. Kletvu? Da to nije kletva, ono što je u to je čestu? ono plavo, ono u čestu, ono. Vjerovatno da, to nam je rekao. Pokušajte pronaći druga dva dijela one stvari koju ste pronašli, ili možda drugi način, ali ne znam da li će vam uspjeti. Pokušajte vratiti na isto mjesto gdje ste pronašli. Dobro, pokušat ćemo vratiti onu stvar jer ne znam kako možemo... Ne znam ni koliko nam je ne tu. znam stvarno, što se čuje? Što se ovo čuje? Prijem! Jesi tu? Halo? Šta? Nešto se desilo. Nestalo je signala, Šone, opet ovaj walkie-talkie. Ovo, ne... Nešto sam čuo, da li ga je neko možda napao ili šta je bilo? Pa, vjerovatno da jest. Oh my god, ovo nije u redu, ovo nije u redu, Šone, moramo se odmah riješiti one stvari, definitivno odmah. Pazi, Impe, ne znam ni koliko je to pametna ideja. Nema veze, pokušat ćemo, vrijedi pokušati, bukvalno. Joj, bože. Dok nije pala noć, idemo da to vratimo. Čekaj da uzmem, okej, tu je, sad sam... Šta? Jesi nešto čuo? Pogledaj kroz prozor, Impe, ovo ne valja, Šta je ovo, čoveče, what the fuck? Šta se desilo? Čuo sam odmah nešto, čim sam uzeo ovu stvar. Ne, definitivno. Šone, vidi konjača, vidi malih konjača. Pa budalo, gdje pogledaj oko sebe. Dobro, čekaj, gdje nam je? Oh my god, nemamo, what the fuck? Ne može se proći, definitivno. What the fuck? Daj čamac, gdje nam je... tu je naš čamac, čekaj. Gdje je čamac? Sjedaj. Čekaj. Ajde. Oh my god, ne možemo proći, what the fuck, zarobljeni smo, Šone. Pokušamo s druge strane. Ne, definitivno ne. Da ja pokušavam vratiti, nije valjda sada smo skroz zarobljeni, čim sam pokušao da uzmem. Vidi, ako to vratiš, šta će se desiti, možda skloniš se ovu. Izgleda, ne znam. Da li je ovo moguće? Znači, da li je ovo moguće što se dešava nama dvojica? Šuti, čekaj, sad ću da vratim. Impe, nestalo je. Nestalo je. Izgleda da se pojavi samo kad uzmemo. Ne možemo to nigdje vratiti, bukvalno smo zarobljeni sa kletvom. Kletva će nas pratiti sve dok ne nađemo ostala dva dijela, Šone, ovo nije dobro nikako. Imaš hrane? Gladan sam, nemam šta da jedem. Imam nešto malo, evo. Nego, dobro, tu imamo konjače, znaš šta nam one mogu pomoći? Ali stani, šta ćemo sad s ovim? Sad ove mali... Ne! Stao na jaji. Stao si na jaji, govno jedno srušio. Šta je govno jedno više ovih govnjaka? Pazi, staću na konjaču, ova mala konjača kad poraste, ona ostavi nešto za sobom. Bukvalno možemo napraviti nešto da stavimo na glavu i možemo disati duže pod vodom, Šone, znaš? To je dobra stvar, čim porastu, to će biti super. Malo duže da istražujemo pod vodom. Tako je. Sad noć je pala, morali bi mi da prespavamo. Ajmo mi prespavat prvo, znači to je najvažnije, ajmo mi prespavat. Ajde, dođi ti ovamo. Šone, lezi. Moj ti lezi, evo. Oj, čovječe, nešto sam ružno spavao, ružno sam sanjao nešto. Ja sam ništa me ne pita, ne znam šta je, znači jučer mi je dan bio nikak šta. Šta je ovo na prozoru? Nešto je poraslo, čak da imaš šta se to dešava. What the fuck? Ovo ne valja nikako. Šta je ovo, čovječe? Jako čudne stvari se dešavaju, vidi. Čak nam je i kuća drugačija s ove strane. Ovo nikako ne valja, šta je ovo, kakvi su ovo blokovi? Da li bi smjeli ovo da gazimo? Ne bi, gdje si ti udalji, možda je ovo otrovno, znači... Ne znam, stvarno, ček. Stani. Šta je bo? Tu nam je čest, Šone, bukvalno pored česta je. Znači, slušaj me sad majmune jedan. Ova stvar je previše, čudne stvari se dešavaju, šta je bilo? Šta sam ja tebi govorio kad smo tek vidjeli ovo, šta sam ti rekao? A ne znam, u pravu si stvarno, ali šta možemo, sad moramo zajedno da se riješimo te stvari. Normalno moramo zajedno smo, znači se upetljali zajedno moramo se iščupati. A šta sad? Sad, ovako,
Ajmo mi srušiti ova drva, da imamo malo drva, čovječe, da nešto ovdje napravimo. Ne možemo čamce držati ovako, vidiš da nam nestaju. Moramo napraviti neko pristanište za brodove, nešto. I slušaj vam, znači ovo drvo ovdje ispred kuće ću ja skloniti ako hoćeš ili... Ovo ne, ovo ostavit ćemo, ovo je nekako lijepo drvo. Hoćeš ti onda srušiti ovo drvo? Pa imamo dva, ja mislim. Koja dva? Da, imamo dva, evo ovam, aj ti sruši to, ja ću ovo. Evo dva. Ajde, ruši to, ja ću ovo da srušim. Ajde, tamo da nam ne smeta više ovdje pred ulazim vrata. A da, vidiš vrata. da nam smeta, ne možemo da ulazimo nikak. kako treba. Ovo nije ispečeno, ne, pa gdje nam je pečnica? Znači Šone, imamo sad malo drva tako da bi mogli da napravimo neko pristanište, gdje sad, šta misliš? Šta gdje, evo ovdje ovako, evo ovdje. Svakako ovdje, znači najviše idemo u onom smjeru. U onom smjeru ali vidi, ti si Bob graditelj. Ti si Bob graditelj, izvoliti ovo, mislim da će ovo tebe pomoći. Ja imam jednu drugu ideju. Stani majmune, ja, možeš ti šta napraviti? Pa hoću, ništa ne brini, ti sad počnem to, ja ću ti pomoći. Ja imamo jedan TNT, znaš, mogu bi ja njega iskoristiti dole u rudnik. Jesi normalno? Pa, ne znam, ja mislim da sam ga našao negdje čak, ne. Mislim da sam ga našao u onoj tamo pećini jednoj. Impe, daj, bala, nisi valjda sva drva preradio, jesi normalan čovjek. Sva. Budali, majko. Ali imamo ovdje ovaj bone meal, mogli bi njega iskoristiti da rodi koje drvo, šta misliš? Aj, možeš, hajde malo. Koje, a? Evo, ajde ovo odmah da ga isrušim, ajde. Znam kako će drvo porast, mislim kako će biti veće. 2 bloka ćemo staviti, čekaj da ovo srušimo. Evo jedno drvo, okej, to je to, znači sad bi ovo trebalo da rodi kako treba. Jedan, a nije veliko, treba 3 bloka. Nema veze, bar je od jednog bone meala rodilo, tako da idem ja ovamo staviti. Dobro, nema puno lišća. Nema puno lišća, da. Sto počeo. Odlično, mogu bi da iskoristiš možda kamen neki nešto, a? Daj mi kamena, pa ću... Nemam kamena, ali odo u rudnik, sad ću ja doći, ništa ne brini. Šone, ej, šta je? Imaš možda kremen, jesi slučajno negdje našao, zato što meni se ne da sad doprašati. Nećeš vjerovat, slučajno, ali slučajno. Jel me zezaš, nemaš? Nećeš vjerovat, alu. Imaš, vidi ga! Ja, eto dva, ima. Hvala puno za 2 ova flinta, odo ja da napravim, sad ću ja da napravim kremen i ono govno. Šone! Nemoj da se začudiš ako čuješ neku buku sad i galamu. Nemoj životat nešto da nam... Neću, ništa ne brini, a čao. Da li je ovo pametno? Neka, TNT, bam, moram da bježim, bježi! Okej. Puklo je, super. Ajmo ne, šta to radiš tamo, alo? Oj, šta je bilo? Šta radiš to tamo, alo? Ništa ne brini, ništa, sve ide kao po planu. Ništa ne brini. Šone, evo imam malo kamena, mislim da će ti pomoći. Izvol kamen. Daj vam, tu. Eto ga. Hvala, Ništa, molim. Znači ovo će brutala da izgleda, pa šta sam trekao. Šta je ovo, čovječe? Šta je ovo? Pa most neki. Nije most, majmune, nije gotovo, vidit ćeš, perfekcija će ovo biti. Vjeruj meni, pa ovo treba da bude ravno, ne ovako. Alo, majmune, moramo malo ići dizajning i čuti. Dobro, ajde dizajning, ajde majmune. Čuti međede jedan. Jo, evo ga! 4 komada! Ima li još? 5 komada! Još! 7! Daj, molim Trec da ima još, treba i Šone tu. Čovječe, da li je realno? Oh my god, Šone će se obradovati. Ok, našao sam još. Mislim da će nam ovo biti dovoljno. Šone kad čuje, to će biti ekstra. Šone! Evo mene ponovo, Šone, jesam ti dosadan, a? Jesi, ne. Slušaj, daj mi budi on neki koris napraviti. Drvo je poraslo, vidi ga tamo. Koliko daj mi napraviti sekar. Našao sam nešto, obradovat ćeš se. Dođi ovamo. Moramo prvo prespavati, dođi da prespavamo. Oj, bože, nemoj me. Šuti. Idi, Šone, lezi, pas da ne legneš sa mačem, zato što ako legneš s mačem može se slučajno... Već je zaspao konj. Oh my god, čovječe, šta se dešava sa mnom? Opet sam sanjao nešto ružno, čovječe, ovo nije normalno. Da se nešto još nije desilo. Dobro, nije se još ništa desilo. Čekaj, Šone! Jes dosta. Dođi da ti pokažem nešto, vidi ovo sad. Šta je, pa ide už pokazati. Gledaj! Šta je ovo? Vidi! Čekaj.
Ej, majmuna je. Oj, Jesi vidio? Dobro, Jel možeš dobra duže da stvar. dišeš pod vodom? Mogu, to je Mislim, ne da to. dišeš, da izdržiš. Aj to, pa ja. Odlično, to je sad ću to. ja napraviti da probam. Odlično, tako je. Sad je on zaronio. Vidi ga pod vodom gradi budala. Jel on norma? Šone! Oj, Si vidio koliko sad možemo da izdržimo pod vodom? Vidio Čovječe, ovo je ekstra stvar. Vidio sam, Devin Balan napravi sekru, budi mi od neke koristi, daj Balan tu sekru. Evo ti moja, evo vidiš koliko sam ja dobar, daj ti tvoje sekre. O, vidi ga tivi, Vidi! Šta je? O, The fuck, čovječe? impe. Šta je bilo? Bježi budalo odatle. Da li bi ovo trebalo da srušimo? Ma logično, imat ćemo drva, Porušit ćemo Bož mi, ali sačuvaj. nećemo, nemoj sad, nema potrebe još. Nećemo sad, ništa ne brini. Halo majmune! Da, evo. Imaš li drvo možda da mi daš 2 drveta? Evo. Hvala puno. I dade mi 3, i konja jednog. Majmune, jedan, sve sam te čuo, sam da znam. Jedi govna, marš, jedi marš. Marš majmune jedan, marš. Jedi govna. Mislim da bi isto trebalo da napravimo neke patke, jer meni noge odoše bukvalno, evo sad ću i tebi napraviti, ništa ne brini. Evo ga, izvoliš one patkice jedne. Hvala. Opa, vidi kog je sad bolje nogama, a? Aha, jes. Ajde dođi ovamo, dolazi ovamo. Kampirići mi trebaju. Završio ovdje. Pas da ne staneš na jaje, majmun jedan. Neću jebote Pa jaje. sjetljiva su ova moja jaja. Halo, majmun opet je ovo pogrešno zvučalo, nemoj. Pa tebi sve nešto pogrešno zvuči, jedi govna, marš. Marš majmun, vidi što nisi sklonio ovu zemlju. Nemo sklonio. O glupog čovjeka, bože. Mak se tam. Nije ćeš, opet si udrvo zasadio, jesi glup. Pa ja da poraste veliko. Ništa ti ovo meni ne dira, ja hoću ovdje veliko drvo da naravim. Jesi, šta vidi ovo nešto, šta je ono gore, šta si ti radio ponovo s ove kuće, majmune? Šta je sad ovo čovječ, ovo nije normalno šta se dešava ovdje, kakvo je ovo drvo? Ljudino, ja sve mislim da je ovo ostrvo baš ono postalo proklito, jer ovaj dio ovdje ostrva definitivno nije normalno. Čovječe, dešavaju se nešto. Udario se me majmune, da. Izvini. Dešavaju ovdje. Pa nije da nije. Ja više stvarno ne znam šta se dešava. Vidi ovdje kako je ovo drvo. Što ne, s tim možda ovo posadio? Šta je? Pogledaj dole. Šta da pogledam? What the fuck?